Ovo neće da valja. Ćao ljudi. Kao što vidite, doneo sam alat neki i planiram nešto da radim na skuteru, pa kako bude. Prvi put u životu ovo radim, nemam pojma kako će da prođe. Nemojte da mi se smijete. Ako bude dobro, ovo će biti tutorial kako namestiti neke stvari. Ako ne prođe dobro, bit će tutorial kako ne raditi neke stvari. Ajde da vidimo šta imamo tu. Evo ovako. Stigli su nam štitnici za ruke. I tu uz njih ide i set svega što je potrebno za montažu. A druga stvar koju sam kupio je ova šipka. Također sa setom šrafova, evo ih ovdje. Imam tu i kao neko uputstvo. Imam nalepnicu Joyride, potpuno nebitno. Ta šipka će da se zakači ovdje negdje i da bude tako tu, bar je to neki plan, da na nju mogu da stavim zvonce za bicikl i navigaciju i telefon i kameru i šta ti ja znam, a štitnici za ruke naravno idu ovako negdje ili tamo na onu stranu, nemam pojma. Znači ili tamo ili ovdje, sad vidjet ćemo gdje ide koji i pokušat ćemo to da snimimo koliko god to bilo izvodljivo ili neizvodljivo tokom same montaže. Ja pojma nemam kako ću da snimam i da radim, ali malo ću da radim, malo da snimim šta sam uradio, pa nekako ćemo to da iskombinujemo i da vam pokažem kakvo je stanje. Ok, prva stvar, šrafciger, da skinem vizir. Da bih skinuo vizir, prvo moram da odšrafim dva šrafčića i da se potrudim da ih ne izgubim, što je jako teško ovdje. Jedan od najboljih izuma koje je čovjek napravio u istoriji je namagnetisani šrafciger. To sve više i više shvatam. Jedva izađe ovaj šraf, a rukom sam ga zavrnuo posljednji put. To steglo, koji sad ovdje ide 11 ili 10 mm, nemam pojma. Nadam se da je desetka, tako je. Sad ćemo da vidimo. Znate šta je bilo posljednji put kad sam skidao vizir? Sad ćemo da vidimo. Samo provjerimo, skuter stoji čvrsto. Znači, pre skidanja vizira samo hoću da provjerim kako se ovo montira i gdje ovo ide. Ovo sam samo ovako ovlaš spojio, da vidimo da mi bude lakše da ovdje to testiram gdje treba da stoji i kako treba da se namesti uopšte. Aha, ništa pogrešno sam ga namontirao, idem opet. Ok, to je to. Evo, ja sam samo malo ovlaš namestio ova dva držača. Začrafio sam ih onako blago, čisto da mi bude lakše da rukujem ovim i da vidim kako to treba da stoji i gdje treba da stoji uopšte. Znači, to bi trebalo da ide negdje ovdje. Ne može tu, mora ovdje. Aha, ovdje ide, ok. Na ova dva šrafa zavrtnja, koja drže vizir zakačen za nosač. Dobro. Sad samo da vidimo, to će da ide, znači... Gdje je to? Ovdje? To će da ide, znači, ovako nekako. Ok. Meni deluje da je to dobra ideja. Saznat ćemo uskoro da li sam u pravu. Ja ne vjerujem, brate. Ok. Skuter je i dalje na dve noge, ali kamera nije. Čekaj. Ja se izvinjavam. Stavio sam ga na ravno. Ne može bolje od ovoga. Ok, to je to. Sad jedan problem koji može se dogodi je da šraf nije dovoljno, zavrtanj da nije dovoljno dugačak. Oni su ovdje obezbedili, znači evo ovo je originalni, čekaj samo da uhvatim ovako. Ovo je originalni Simov zavrtanj, a ovo je zavrtanj koji je išao u pakovanju uz ovaj nosač. Vidite da je malo duži.
upravo zbog toga što kad se ovo uvuče između vizira i držača, taman toliko bi mi zafalilo, ne bih mogao da ovo lepo onda zavrnem i ne bi to lepo stajalo. Tako da dobra stvar je što su Kinezi obezbedili i ovaj dodatni duži šraf. Samo mi treba još jedna stvar. Ja mislim da ovo neće ovako moći. Ne, to neće tako moći. Ja mislim da moram da skinem ceo vizir, nažalost. Držite se. Može? Koliko ja imam tremu i koliko se plašim da će da mi padne skuter, ne mogu da vam opišem. Što kaže, koga su zmije ujedale i vizir ode. Dobro. I znači ovako, sad to ide ovdje negde. Samo da vidim jednu stvar. Samo me zanima, znači ovaj sad šrafčić kada prođe ovdje. Aha, dobro, on je dovoljno, znači dugačak. On treba da ide ovdje. Ok, dobro, ukapirao sam. Upravo sam ukapirao da uopšte nije trebalo skidam vizir. Ali dobro, kao što rekoh, nisam ja nešto ovdje stručan, a očigledno mi ni inteligencija nije jača strana ovog jutra. Samo da namestim ja ova dva donja šrafa. Ok, držite se. Ne može bolje od toga. Sljedeći korak. Ova dva šrafa. Samo se vidimo i dalje, vidimo se. Ova dva šrafa. Zavrtnja, kako god, idu ovdje. I onda ja mislim... I sad, znači, ovo ide ovdje. Tako nekako. A ova dva zavrtnja će da onda idu sa ovom podloškom kroz ovo i u vizir, odnosno u ovu ovdje rupu, tako da drže vizir i da drže ovo na mestu. Nadam se. Prvo ćemo da namestimo rukama i da malo samo to zavrnemo, da vidimo da li to odgovara uopšte, da li stoji. Pa ćemo onda, znači ajde samo da vam snimim. Evo vidite gdje to ide. Znači ta dva zavrtnja će da drže ovaj nosač i trebalo bi da su dovoljno dugački da će da prođu do ovdje da drže i vizir. Ja se bar nadam. Sad ćemo da vidimo. Sad malo je zeznuto što ja ne mogu da ovom štrafilicom priđem ovdje nigde. To će da bude zanimljivo. Ništa, zavrnut ću ga ovako koliko mogu, pa kad dođem kući da uzmem onaj pravi ključ i da to lepo stegnem. Ok, trebalo mi je 10 minuta da ukapiram jednu stvar. Znači, ovo kako sam ja krenuo ovdje da zašrafim, da odavde krene ovaj... Znači, ja sam prvo krenuo odavde ovako ovaj šraf da ubacujem, odnosno zavrtanj, i onda mi nije bilo jasno koja je fora i šta će ovdje da drži vizir. A ne drži ga ništa, kao što vidite. I onda sam pogledao ponovo na sajtu AliExpressa, odakle sam naručio ovo. Odavde treba da uđe taj zavrtanj, ali ovdje treba da ide jedna matica. Kinezi, naravno, Kinezi nisu isporučili tu maticu. Sad, ja imam ovdje, našao sam neke dve koje su mi tu još iz vremena Mustanga ostale. Sad ćemo da vidimo da li se uklapaju. Izgleda da može. Nije baš da drži najbolje, ali mislim da će da stoji. Šta je to, 10? Rekao bih da stoji. Tako, sad moram ovaj ovdje da skinem, koji sam već namontirao sa pogrešne strane. Nije bio ovoliki kad je ulazio. That's what she said. I znači sad sa ove strane ide ovaj zavrtanj. I onda će da uhvati, nadam se. Idem rukom prvo da bi to lepo leglo. Pa ću onda da ga stegnem. Matica ide na drugu stranu. Bilo bi sjajno da je pola centimetra duži ovaj zavrtanj,
Nisam siguran da će ovo držati lepo dugoročno. Ali šta očekivati od Kineza? I malo da dotegnemo sa ove strane ovako. Jer ovaj zavrtanje ušao i drži vizir, ali maticu moramo lepo da dotegnemo da drži ovo. Isto i sa druge strane. To bi trebalo da je to. I to je namešteno. Stoji. Vizir stoji. Sad ću ja vas da vratim ovdje. Tako. I ostalo mi je da vratim ove plastike koje drže, ne drže, nego koje čuvaju ovo sve. To je jedna. To je druga. I 2 šrafa. Samo da nađem šrafciger gdje sam ostavio. Gdje? Da li bre realno? Gdje sam ostavio šrafciger? Nije tu. Ne vidim gdje mi je šrafciger, evo ga ovdje. Sakrio se ispod drugih stvari. I sad, samo pažljivo, pošto šrafciger nije magnetni, pa da mi ne ode ovaj šrafčić negdje. Tako, nećemo prejako, da ne popucaju ove plastike. I sa druge strane, to je to. Ovo stoji. Znači, šta smo uradili? Hajde da vam samo snimim još jednom. Skinuo sam vizir. Nisam skidao nosače, nego samo vizir. Znači, ova 2 šrafa koje su ovdje i ovdje, to sam odšrafio. Nije bilo potrebe očigledno da ovaj donji skidam, tako da sam njega posle vratio odmah da drži vizir na mestu. Znači ova 2. Ova 2 gornja zavrtnja, ova, sam izvadio. Znači ovo su ovi originalni simovi. A uz ovaj nosač je išao malo duži šraf koji sam ovdje stavio i ovdje. Ono što nisam imao, hvala braći Kinezima, su ove matice koje su potrebne da drže to u mestu, jel da? Znači ovo ovdje stegne taj nosač, zakači ga za taj zavrtanj. Prilično su kratki ovi zavrtnji koje sam dobio. Ja mislim da ova matica nije uhvatila ceo zavrtanje. Evo, ne znam da li možete da vidite odavde. Znači on nije skroz do kraja izašao. Tako da ja mislim da bi mi bilo pametno da što pre nabavim duže ove zavrtnje kako bi ovo moglo lepo da stoji, da mi ne bi spalo negdje u toku vožnje. Od vibracija i od svega, da ove matice ne krenu da se polako skidaju i da se sve to rasturi. Ali dobro, pratit ću situaciju ovih dan, 2, pa ću da kupim ove malo duže zavrtnje uskoro i onda ću samo da ih zamenim. Ok, to je bio lakši deo posla, verovali ili ne. Samo da vidim koliko ima sati. 8, ok. Sad ćemo da probamo da namestimo ove štitnike za ruke. Kako će to da ide, ja pojma nemam. Ništa, da vidim prvo kako oni treba da stoje uopšte. Znači, evo da vam pokažem. Ovo mi je stiglo u paketu, pa puta 2. I onda se ovaj providni i ovaj neprovidni plastični deo ovako spoje. To tako treba da izgleda. Ovaj ovdje deo ide sa strane kormana, tamo gdje je teg, a ovaj ovdje deo ide na... Sad ću da vam pokažem, čekajte. Dobio sam ovdje gomilu nekih delića. Znači ovo jednom kad otvorim, nema nazad. Mora da se namontira. Dobio sam neke ogromne zavrtnje, dobio sam ove držače koji se montiraju negde tu oko kočnice ili oko retrovizora, nisam siguran. I još gomilu nekih tu stvari koje idu uz njih. Ovo ide sa strane tamo gdje su tegovi. Moguće da tegove više neće moći da imam. Ne znam, nemam pojma. Evo ovako. Ja bih sad probao da prvo namontiram levi. Da vidimo kako to izgleda i kako funkcioniše. Ako budem uspeo, super, montiram i desni. Ako ne budem uspeo, ako nešto zeznem oko kočnice,
Manja mi je šteta da zadnju kočnicu poremetim. Pa ću onda da zakažem servis u Eurosumaru pa da mi oni nameste to lepo. Šta da radim? Sad da vidimo kako to treba da stoji uopšte. Znači, ako ovo ide ovde, meni će malo smetati i ovaj nosač za telefon. Jaj, moram i njega da skinem, okej. Što bi jednostavno kad može komplikovano, jeli? Što znači da moram da skidam i retrovizor. Ja možda ne moram da ga skidam, samo ću da ovo malo olabavim. To. Da ne skidam retrovizor, džabe, samo ću da ovo odvojim. Pa ću posle da ga vratim. Nekako, negde, nemam pojma. Ajde da vidimo sad. Znači to sad ide tu. Sa ili bez ovog tega, nemam pojma. A ovo ide... Ovo ide ovako. Verovatno. I onda ovo ide negde, možda ovde. Sad ću da vam pokažem sve, samo da prvo ja pogledam. Da ne ispadnem previše glup. Šta, ajde da prvo spojim ova dva dela. Znači ovo se verovatno spaja tako što ovaj šrafčić ide ovde. A to onda ide, samo da vidimo, ovde na ovo. Znači ovo ide ovako. I tu ide ovaj zavrtanj koji sve to drži na mestu. Sad opet radim samo rukom. Ništa ne stežem previše. Čisto da mogu da samo onako namontiram otprilike da vidim kako to stoji. Samo ću malo zapravo da ga stegnem, lakše mi ovim. Ovo je naravno drugi prečnik. Joj, što bi jednostavno kad može komplikovano. Samo ćemo to malo da stegnemo, da to lepo drži. I sad bi trebalo da skinemo teg sa korbana. A ja iz iskustva znam da to ne može da se uradi rukom, nego da će mi trebati opet ova šrafilica. Samo da vidimo da li ovaj odgovara. To je to. Trenutak istine. Ok, skidamo levi teg. Evo ga. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da ga vratimo. I sad znači ovo čudo ide tu. A onda ovo mora da stoji, gdje je ovo mora da stoji sad? Da stoji tu. Da li to može da stoji tu? Čekaj da vidim. Aha, dobro. Ne može tako. To ne može tako. Možda... Čekaj. Zapravo možda ne moram ni da skidam teg. Stani. Ovo će bude super. Možda ne mora teg da se skida, možda on može da ostane tu, jer sam ja dobio ove zavrtnje koji su opet, pa i nisu nešto mnogo duži. Ali svejedno, ja mislim da će mi sa ovim tegom biti mnogo zgodnije da ovo namestim. Znači da na teg ide ovo i onda da se ovo sve ostalo zašrafi ovako. Ok, samo nam treba tu još jedna stvar, a to je ova kao podloška ili kako god da se zove, koja će da ide ovde. Pa onda kroz nju ide ovaj šrafčić, zavrtnjić, pade mi uputstvo, koje mi apsolutno nije od koristi. I onda će ovaj teg da ide tu i probat ćemo sad tako da ga zašrafimo, a onda da vidimo, mislim da će onda biti mnogo izvodljivije ovaj drugi deo namestiti i naći mu mesto. Kao što verovatno možete da primetite, ja ovo radim prvi put u životu, imam 0 iskustva i s obzirom na to ide mi jako lepo. Ok, to je to, ne stežemo ga mnogo, da može da se rotira da bismo mogli da namestimo kako nam odgovara.
Sad ovako, to... Ajde, snimimo to opet. Treba mi leva rukavica. Znači, mi sad imamo ovu situaciju. Ovo sam ovdje namestio. Da li treba da ide tako ili ne treba, nemam pojma. Ali čini mi se da će onda mnogo lakše ovaj delić da nađe svoje mesto i da se zakači to za ovaj zavrtanj od kočnice. I onda, da li ja mogu to da koristim lepo? Mogu. Kočnica radi super, ali pitanje je da li će moći korman da se okrene lepo, a da ovo ovdje ne udara u plastiku. To je već... To ćemo da vidimo kad budemo namontirali, kad ovo ovdje budemo zašrafili ovaj ovdje deo. Ništa, i da vidimo kako to ide. Dobro, sad... Šta ja treba da uradim? Aha, dobro. Samo da vam pokažem šta radim i da se nadam da sam u pravu. Ako vidite, ovdje gdje stoji kočnica, ovaj ovdje šrafčić, ima dole maticu i na njoj tu ima dovoljno mesta. Koliko bih ja rekao da se zavuče i ovo čudo. Tako da ćemo samo tu maticu da skinemo, da namestimo ovo i da onda to ponovo zavrnemo i zategnemo. Kamera stoji kako stoji, ja se izvinjavam. Nisam poneo nikakav stalak koji će da je drži. Smetat će mi ovaj nosač od telefona. Ništa, moram prvo retrovizor da skinem ovaj nosač, prokleti. Nadam se da će poslije moći da ga namestim opet. Bez veze. I naravno nije taj ključ. Ovdje mi kamera. Malo teže ide sa vizirom jer ne mogu lepo da okrenem retrovizor. Pa moram da improvizujem, ali ne moram čak ni da skidam retrovizor. Samo je bilo dovoljno da ga malo olabavim i da ga malo pomerim. I sad ćemo da ovo vidimo kako da namestimo. To bi trebalo da ide tu. Deluje mi prilično, kako bih rekao, napeto ova plastika. Tako valjda treba, nemam pojma. Okej, sad da vidimo kako ovo skinuti. Naravno, nema šanse da ja priđem dole šrafilicom. Sad ćemo da probamo ključem. Da odšrafimo kočnicu, šta je najgore što može se dogoditi, a? I naravno, opet to nije taj ključ koji mi treba, nego mi treba još manji. Ako imam još manje, to je pitanje. Dobre, 10, evo. Sad ćemo da probamo ovako. Nema šanse. Ne mogu da mu priđem nikako dole. Samo da vidim ja da li mogu da mu priđem tu nekako. Nema od ovoga ništa. Je bre moguće da nemam taj ključ. Evo. Ide prilično teško i ova šrafilica neće da krene da odvrće ovaj zavrtanj. Rukom sam uspeo malo da popustim. Stegli ga Tajvanci, opasno. Ruku sam već uspeo da isečem. Evo ga, sad neće više. Ajde, sad da probamo. Ajde bre. Na najjačem je po dešavanju, ako ste to htjeli da me pitate. Nemaš bolje od ovoga. High. Ima high, ima low. Ja sam stavio na high. Čekaj da probam ovo dole, da uhvatim nekako ovu maticu. Nema šanse. Znači ide bukvalno milimetar po milimetar. Ovaj ključ koji sam dobio je kao da je pola milimetra veći od šrafa, od zavrtnja, kao da to nije taj prečnik. Tako da ima malo i do lošeg alata, ima malo i do lošeg majstora. Ajde bre, još malo. Osjećam da je blizu. Iskasapih ruke. Ne znam čime su ga stezali i šta su mu radili.
Kako ću ja ovo ponovo da stegnem, ja pojma nemam. Pa jel si izašao više? Evo ga. Skinuo sam đubre. Sad. Šta sam htio da radim, a da. Štitnici. Sad to ide ovdje ispod. Sad ovaj šraf zavrtanj, kako god da se kaže, ponovo treba vratiti da bi ovo moglo dole da uhvati. Aj prvo to da uradim pa onda da ovo namestim. Čekaj, sad će moći ovako sigurno. To. Tako. Da malo olakšamo sebi posao. A sad ovo bi trebalo da ide tu. Znači, evo da vam pokažem šta sam uradio. Valjda tako treba. Više ni ja ne znam. Znači, ovo sam ovdje stavio gdje je ovaj teg. Tako mi se nekako više uklapa nego bez tega. A onda ovdje ćemo, ne znam da li vidite uopšte nešto od sunca, ovdje ćemo, gdje je ovaj, gdje si? Tu ima ovaj zavrtanj koji drži kočnicu, na njega ide sad ovaj metalni držač i onda preko njega ide matica. Nemam pojma da li će da radi i kako će sve to da izgleda, ali ajde probamo. Samo trenutak. Žabe, moram da skinem jaknu, prokuvao sam. Tako. Da se malo raskomotimo, nadam se da me čujete i dalje. Ok, idemo dalje. Šta treba dalje da radimo ovdje? Da ovo zašrafimo. Matica ide ispod ovog držača, nosača. Uopšte se ne radujem što moram još jednom da ovo uradim na drugoj strani. Verujte mi, kao što rekoh, prvi put u životu ovo radim, tako da ne zamerite. Ja mislim da mogu da priđem ovom šrafilicom opet ovdje ispod. Da ovu maticu uhvatim. To. Nisam namjerno mnogo stegao, jer hoću da namestim pravi položaj. Znači ovako, leva rukavica i da vidimo kako to izgleda. Pa dobro, izgleda sasvim lepo, ima dovoljno mjesta za prste i ono što je bitno, čekaj, samo moram malo da ga podignem. Ovo mi se ne sviđa. Ovo mi se ne sviđa. Ne znam da li vidite, ali kada se na levo okrene korman, samo da ga malo podignem, na levo, vidite koliko može da se okrene. Kada ga okrećem na desno, to baš i nije slučaj, jer ovo udara tu. A to verovatno ne bi smjelo da se dogodi. Ok. Sada vidimo šta nam je činiti. Šta ako bi ovo malo bilo podignuto ovako, a? Da li bi onda uopšte imalo neku svrhu? Čekaj da ga malo podignem tako pa da vidimo. Kad tako stoji, udara i dalje. Ali realno ja u vožnji nikad ne okrećem toliko. To radim na poligonu. Malo ćemo još ovako da ga stavimo. Udara ovdje. Kako god da ga okrenem. Joj, kineska roba. Al džabe. Sim, pitao sam, nema svoje ove držače fabričke, tako da ono što nađem na AliExpressu, to mi je. Ništa. Ja ću da ovo stegnem, da osiguram koliko mogu, da isprobam malo danas, sutra kako to izgleda u vožnji. Imaću u vidu da ne mogu baš skroz da okrenem korman do kraja, tako da ću malo pažljivije voziti u svakom slučaju. Gdje ću telefon da stavim, ja pojma nemam. Neće biti mjesta za ovaj nosač.
Ništa, vidjet ćemo, ajde da ga sad namontiramo i da ga stegnemo do kraja pa da vidimo. Ono što mi se ne sviđa je što ovaj ovdje šrafčić nije baš, ne stoji baš najbolje. Koji drži ona dva dela. Sad ćemo ovako da prvo ja namestim ovaj drugi nosač. Da prvo ovaj šraf i ova matica lepo legnu. Što nisam uradio na ovom prvom. Htio sam da ostavim onako malo labavo. Dok ne namestim sve kako treba i sad ne mogu lepo da mu priđem i da ga zategnem. Sad ću prvo ovo da stegnem lepo. Otprilike pod istim uglom. Moći će to malo da se pomeri. Nije toliko jako, nadam se. Ok, ovo sam stegao. Po potrebi ćemo malo da ga popustimo kad ga budemo montirali. Ali sad je to stegnuto lepo da neće da landara. I sad kad malo razmislim, koliko god mi se ovo ne skidalo ponovo, bilo bi dobro da to uradim i ovdje. Da ga prvo lepo stegnem, pa onda sve ostalo. Jer ovako ne liči ni nešto. Ok, ovo je matica koja ide dole ispod ovog šrafa od kočnice, čuvajte. Nemoj da mi negdje nestane. Tako, sad ćemo ovo da lepo pritegnemo. I nemojte da mi pričate da je trebalo da pozovem nekoga iskusnijeg da mi pomogne. Potpuno sam svjestan toga. To je već druga priča. Potpuno sam svjestan toga koliko nemam iskustva i koliko ovo loše i smešno radim. Ali šta ću? Hoću da se izvežbam i da naučim i da malo počnem sam da radim neke stvari na skuteru. Bar da montiram ove nosače i ove gluposti. Toliko mogu. Sad ćemo da ga zategnemo prvo koliko može rukom, odnosno ključem. Stegao sam ga. To malo ima prostora da se pomera, što je ok. Da bih ja to namestio na kraju kako meni odgovara. Ljudi, prvi, meni je trebalo oko 45 minuta da ovo namontiram. Jedan. Sad ćemo drugi. To bi trebalo da ide malo lakše. Jer sad već imam iskustva. A imam i volje da ga završim. Jer ne mogu ovako da vozim. Prva stvar, skidamo teg. Čekaj, jel sam toliko retardiran? Zašto skidam teg kada će preko tega da ide ovaj nosač? Koji je meni đavo? Ne skidamo teg, teg ostaje tu gdje je. Šraf na kočnici, odnosno zavrtanj, kako god da ga zovemo, treba da olabavimo, a da bismo mu prišli, ja mislim da moramo da malo... Evo, prvo da ga okrenemo. To. Ja mislim da moramo... Pa ne moramo ni retrovizor, u stvari da pomeramo. Super. Ključ 10. Da li će matica da sarađuje? Neće. Da li će ovaj gore šraf da sarađuje? Hoće. Super. Ovo će malo sad da potraje, ali bitno je da ide. Jedna stvar se mora priznati Simu. Svi šrafovi zavrtnji su stegnuti. Kakav moment, ključ, kakve zajbancije. Izvinjavam se na izrazu. Dobro. Ide. Da vidimo da li će da ovo radi. Oći đavo. Znači, šrafilica ne može da ga odvrne na ovom najjačem podešavanju. Ali ruke junačke mogu. Sve je ovo super i divno i sjajno i lako kad imate lepo garažu, pa sednete u nju, skuvate kafu, toplo vam je, imate normalno osvjetljenje
A ovako je već malo zeznuta. I još ako hoćete to i da snimate šta radite, uopšte nije jednostavno, ali dobro. Niko nikad nije rekao da je život youtubera lak. Što mene youtubera? Šta sam sve mogao da budem? A ja, eto, snimam se ovdje ispod mosta. Opa. Ok. To je ta matica koju sam htio da skinem i koja je upravo sama spala. Sad će ovo ovako da se uradi. Ovo ćemo sad da zavrnemo do kraja. Pa će ispod njega da onda ide onaj nosač za ove štitnike i sve ostalo. Znači ovako. Samo da vidimo. Ovo ide tu. Ovo ide tu. Ovako. Ovdje ide ovaj. Samo da vidim kako sam to uradio sa ove strane. Aha, dobro. Tu ide šrafčić. Ovaj. Ovdje. I to će onda da se zašrafi ovako. Ono što sam upravo ukapirao je da ovdje, vidite kad ovaj ovdje stavim zavrtanj, da sa druge strane trebalo bi da ide neka matica koju ja nemam. Kinezi ni to nisu isporučili. Sad, dobra stvar, dok sam vozio Mustanga, kupio sam gomilu matica i raznih stvari. Da bih onaj kofer njegov čuveni mogao da osiguram. Tako da ću da ih iskoristim sad za ovo. Tako da ljudi, ako već morate da naručujete kinesko đubre, planirajte da će vam trebati dosta rezervnih delova koje nećete dobiti u paketu. Sad ću ja i na ovaj ovdje levi samo na brzinu da ovu jednu maticu namestim. Čekaj, lakše mi je odavde da priđem. Nije mi ni sa jedne strane lakše da priđem zapravo, ali ajde, ovako nekako može. Tako. Sad samo da je stegnemo. To je to, neću jače. Ovo će da pukne, osjećam to pod rukom. Dobro, sad ovako, ovo smo znači ovdje namestili, samo da vidimo da li je ovo sve kako treba, znači ovo ide ovdje, ovo ide tu ispod kočnice, to je to, ovo sam stegao, ovo nisam stegao, to ću sada uradim, a to mogu da uradim tako što ću francuskim ključem da držim maticu, a ovim ću malo ovo da... Ops, pogrešan prečnik. Naravno, 50 različitih nastavaka mi treba da namontiram jedan štitnik za ruku. Jedan štitnik za jednu ruku. Tako to će malo da stegnemo, pa ćemo posle da rukom dovršimo. That's what she said. Znači to ide tu. Ovo ide ovdje negdje. Sve ide ovaj šraf. Ja sam nešto zeznuo, nisam. Dobro. Dobro. To ide tako. Ovo mora malo se iskrivi. Dobro. To bi trebalo da stoji. Samo da mi ovaj teg ne padne negdje. Trebalo bi da sam pogodio sve uglove na ovom držaču, nosaču. Sad ću malo samo to da dotegnem još. Ok, to je to. Ovo sam namestio. To će sad da ide ispod ovog ovdje šrafčića. Ajde da vam pokažem i to. Malo mi je teže da snimam i da radim. Fale mi dve ruke. Znači ovaj ovdje zavrtanj od kočnice na njegov donji deo. Ako vidite.
Znači tu na donji deo tog zavrtnja ide ovo i onda ova matica ide dole ispod da sve drži. I sad će to da ide ovdje, samo prvo ide ovaj teg, on ide tu, ova podloška mala ide ovdje na ovaj nosač, ne nosač nego ovaj štitnik, tu ide teg i tu ide ovaj šraf zavrtanja. I to sad lepo samo da legne. Ga zašrafimo pa da vidimo kako stoji. Ne stoji, nešto nije lepo. Nešto smo zeznuli, čekaj. Ne. Šta se dešava? Ako ovaj teg stoji ovdje, ovo čudo treba da dođe ovdje. Možda malo ova ovdje mora da se iskrivi i da se namesti. I što sad ćemo da ga namestimo? Treća sreća. To je to. I sad samo da ga do kraja stegnemo. Neće. Zašto neće? Samo jedna stvar. Da li je problem u štitnicima ili je problem u tegu i u ovom zavrtnju? Ajde, probamo njega da namestimo samog. Do toga je. Đubre. Jel ovo stoji lepo? Okej. Sad bar znam šta je. Unutra je bila ova guma i ova matica koja je izgleda spala. I onda nije ovaj zavrtanj hteo lepo da uhvati. Sad sam je namestio, bilo bi idealno kad bih imao malo lepka nekog. Ali nemam. Šta da se radi? Tako da ćemo mi sad da uradimo ovo. Sad ćemo da probamo mi da ovo ovako namestimo. Znači, tu ide to. Pa ide teg. Pa ide ova guma sa ovom maticom. I to sad sve treba da uđe unutra. Ali ćemo mi prvo malo ručno to da... Zapravo ne ručno, nego... To. Uhvatili smo i ovu maticu na gumi i sve ovo. Sad ćemo sve to da ubacimo nekako unutra. I da se nadamo da će da stoji. Hoće đavola. Mrtva stvar. Problem mi pravi ovo. Ovo je guma koja ide ovdje unutra ovu ručku i ovo je matica koja leži, koja mi je upravo pala. Ovo je matica koja treba tu da leži. I sad bi bilo idealno kad bih ja imao neki super lepak da to malo stegnem. Jer ovo očigledno neće lepo da leži kada ovaj zavrtanj prođe i kada dođe do nje. Tako da sad nisam siguran više šta da radim i da li uopšte mogu ovo da uradim do kraja. Sada ovaj teg ide ovdje. Kroz njega ide ovaj zavrtanj i ova podloška, kako se već zove, ide ovako.
Sad bilo bi dobro da krenemo lagano. Ne, spala je opet. Ništa, jedino što mogu da probam da uradim je ovako nešto, da ovaj teg, da uradimo ovo, da namestimo svevo, znači matica, guma, teg, ova podloška koja ide tu i onda ovako sve to da namontiramo. Ovaj zavrtanj prvo ide tu, pa ide u teg, pa onda ide kroz ovu gumu. E sad, da malo on ovako uhvati ovu maticu, samo malo da je drži, čisto da ona ne spadne. A da onda, evo je, to sad neće nigde. I da sad probamo to sve da ovako gurnemo ovdje i da, izvinite, nabijemo. Tako. I sad da ga zašrafimo lepo i da ga stegnemo. Neće, dobro. Moramo onda još malo da to uradimo. Tako. Evo ga. I sad da to gurnemo ovako. E sad problem je što ova guma neće lepo da uđe unutra, kao da je malo raširi ovaj zavrtanj. Što vjerovatno jeste poenta. Kad bih samo malo uspeo da ga... Tako. Da sad to samo uđe. Da, znam da postoji jednostavni način da se uradi. Gas radi i dalje. Nemam pojma kako. Malo samo da popustimo. Da to uđe do kraja. Da imam čekić, sad bih uzeo čekić, majke mi. Valjda stoji. Sad ćemo da vidimo. Ja bih rekao da neće nigde. To je to. I još i samo ostalo. Ček samo da malo okrenem. Još je samo ostalo da malo ovo još dotegnemo. Ovu maticu ispod kočnice. Dobra stvar je što mi u ovom procesu skuter nijednom nije pao. Ja bih rekao da je to to. Samo da vidim ovu drugu. Stoji. Ne može bolje od ovoga. Još. Dobro. Možda prođe. Dobili smo maramicu s alkoholom i ova 2 Joyride stikera. To bi trebalo vjerovatno da ide ovdje. Negdje. Da li da ih stavljam? Ajde, stavit ću ih, pa ako spadnu, boli me ovo. To mi je najmanje bitna stvar. Muka. Nek se to osuši malo. Ok, to se valjda dovoljno osušilo. Sad ćemo da ga namestimo. Jel ima neke, koji je levi, koji je desni, nema razlike. Nema razlike, ok. Da li je bar ovo namešteno i napravljeno kako treba, sad ćemo da vidimo. Zalepimo i ovaj drugi. Ne brinite, sve što imam od đubreta bacam u jednu kutiju i onda će to da ide u kontejner. Ne ostavljamo ništa za sobom, nismo mi takvi ljudi. Ok, to je to. Da spakujem alat. Da, nosač za telefon. To će sada bude i retrovizor. Ipak mi treba alat. Sad će za retrovizor biti malo zeznuto.
zapravo neće biti zeznuto za sam retrovizor, nego će biti zeznuto za ovaj držač od telefona, jer njega nemam pojma gdje da stavim. Ali dobro, ajde prvo retrovizor da namestimo. Ok, retrovizor mislim da je dobar. Izvinjavam se što sam vam sedeo ovdje u vidnom polju, ali morao sam da provjerim. Sad, ovo će biti, ja se nadam, posljednja stvar za danas. A to je ovaj držač za telefon. Kad bi on mogao ovako negdje da stoji, to bi bilo sjajno. Malo samo još prema meni, tako. Pa nemoj ga pomerati, idi tamo gdje te... Stavio sam rukavicu sada drži kameru. Ne može drugačije nikako. Ideš malo ovamo da se podigneš. Šta ne može bolje od toga. Nek stoji ovako. Tako. Dobro, to ću ja dotezati u toku vožnje. U svakom slučaju, ali neće on nigde. Sad se ja izvinjavam. Moram ponovo da sednem ovdje da vidim kakav je retrovizor i to sve. To je to, telefon je okej. To je to. I finalni test sa rukavicama. I to sa levom rukavicom. Ajde, to mogu i da vam pokažem. Držat ću desnom rukom kameru. Znači, kad sedim ovako dobro, retrovizor je okej, telefon je... nije baš isti položaj kao što je bio. Ali šta da se radi? Svetla mogu da koristim. Lepo. Kočnica savršeno. Može i sa sva 4 prsta, ako treba može i ovako. Jedina stvar koja mi se ne sviđa je, samo sednem ovako malo pozadi, kada se okreće, ovi malo udaraju u vizir, ovi štitnici, pada ključ, ali dobro, nikad ga ja neću toliko okretati u toku vožnje, valjda. Ok, ajde da vidimo kako to izgleda. Sad moram da menjam ruke i rukavice, jer ih imam samo 2. Ali da vidimo kako to izgleda sa desnom rukom. Ima mjesto. 2 prsta, 4 prsta. Gas radi lepo. Ovaj teg valjda stoji. Malo je nakrivo, koliko bih ja rekao. Ali šta se radi? Za sad je to to. To je to, ljudi. Pakujem alat. Da vidim da mi nešto nije ispalo, da nešto nisam zaboravio. Ajde, jesam, sad je gotovo. Pakujem alat, pa vam onda snimam kako... U stvari, mogu da vam snimim sad, čekaj. Evo ga. Joyride sa novim štitnicima za ruke. I novom šipkom za telefon, navigaciju, kameru, zvonce za biciklu i sve ostalo što tu može se namontira. Ništa, pakujem se, oblačim se i idem do posla. To će da bude jedna relativno kratka vožnja, taman da istestiram da li ovo sve stoji kako treba. I to je to. U narednih par dana ću u svakom slučaju malo dotezati sve ove zavrtnje i šrafove, jer realno je da se to malo onako olabavi tokom vožnje, pa dok ne legne lepo, bit će tu malo održavanja. Buba. Ništa, oblačim se, krećem, pa se vidimo na putu. Ajde. Ok, nismo ništa zaboravili, to je to. Idemo polako, taman po ovom neravnom da ga malo istestiramo dok se truckamo. Neće ništa da spadne. Kočnica zadnja. Kočnica prednja, čekaj da vidimo. Kočnica prednja radi. Kočnica zadnja radi. Kočnice obe rade. Retrovizor levi nije dobar, sad je dobar. Desni, tu i tamo. Ok, možda će retrovizor malo morati da pomerim. Telefon stoji čvrsto. Nije baš u idealnom položaju, ali što bi ovi pala ludaci, ali probat ću to da namestim
neki drugi put, ne mogu sad. Što se tiče ovako neke normalne vožnje, ima dovoljno mjesta za korman, ne udara nigdje ništa. Sad ćemo da vidimo kad budemo ovdje skretali. Ma dobro, nikad ja ne okrećem korman, to je uvek naginjanje i counter steering, tako da u normalnoj vožnji ne bi trebalo bilo šta da mu smeta. Migavce mogu lepo da koristim, svetla, malo mi je od ovog telefona nezgodno da ovako ovaj prekidač za duga i kratka svetla koristim, ali ovaj za blendovanje mi je taman tu kod kažiprsta, ne vidite ga vi sad, tako da nije strašno. Nije idealna pozicija držača za telefon, tako da ću to možda probati malo da nešto pomerim, da nešto malo tu izmenim, ali ajde, to nije hitno. Zaboravio sam da vratim ovu gumu od retrovizora. To će posle kad budem parkirao, ne mogu sad. Ova šipka stoji lepo, vizir stoji lepo. Ja za ruke imam sasvim dovoljno mesta. Trenutno ovi štitnici, mislim, ajde, 40-50 na sat vozim. Ne mogu sad ni da kažem da li rade svoj posao ili ne, ali čini mi se da su ruke, da se osjeća da su ruke zaštićene. Samo pre nego što odem na posao, izvinjavam se. Samo ću do ovog mog omiljenog parkinga jednom da odem. Čisto da vidim kada, na primjer, neke osmice radim ili tako nešto, kad treba malo više da se korman okrene u stranu, kako to izgleda i koliko ima prostora, i onda nastavljamo dalje. Ajde sad da vidimo. Ok. Osjećam da ne ide skroz do kraja korman koliko je i ranije išao, ali evo, ona moja omiljena vežba, krugovi i osmice na 2 parking mesta, može da se izvede. Evo na desnu stranu. Dobro, nije strašno. Nije strašno. Na desnu malo udara u ovaj vizir. Sad kada bi vizir bio malo spušten, onda bi ovaj deo gdje ovo udara bio malo niži. Taman bi ovdje, ja mislim, bilo toliko mjesta da ovo može da... bez veze. Ali dobro, nije strašno, ne ugrožava bezbednost. Nikad ja u realnom saobraćaju neću ovoliko okretati pri nekim realnim brzinama. Uvek će to da bude ovaj pokret. Tako da, ja mislim, ajmo da uradimo jedan counter steering, mislim, pri nekoj malo većoj brzini. Šta znam, da vidimo kako to izgleda. Pa da, nema tu šta. Ništa tu ne smeta. Kočnice rade lepo i dalje, znači ništa. Kad sam one šrafove dirao, ništa nisam tu zeznuo. To mi je isto bitno. Ovaj tag stoji, valjda, nemam pojma, ovaj stoji. Nadam se da neće da otpadne, neće, čvrsto je to. Ok, to je to. Idemo sad do posla da preko mosta na Adi malo većom brzinom vozimo. Čisto da vidimo... Zapravo, hoću jednu stvar da probam sam. Sam imao... Korman je stabilan, skuter je stabilan. Ne trese se ništa, nisam mu narušio ravnotežu. Ok, to je lepo. Samo hoću jednu stvar da probam. Ovako bez rukavice. Pa ljudi, ovo je ozbiljna razlika. Znači, ja bez rukavice vozim i pogledajte, ja skoro ništa ne osjećam, skoro nikakve udare vazduha, nikakvu hladnoću. Osjećam malo ovdje po palcu, vjerovatno zato što ispod prolazi vazduh, to baš ne može lepo da se zaštiti, ali ovdje ovaj deo, ovi prsti i ovaj najveći deo šake sasvim, vidim bez ruku, sasvim lepo zaštićeno. Sviđa mi se. Aj sad kako staviti rukavicu u toku vožnja, šta mislite? Op. Nemojte ovo da radite kod kuće. Tako. Velika je zamjerka sa moje strane to što ni za ovu šipku, ni za ove štitnike nisu stigli svi potrebni delovi za montažu. Konkretno one matice su mi falile.
i da ih ja nisam slučajno imao, ne bih mogao da završim ovo do kraja, ne bih mogao sve da montiram. Ali dobro. Hvala Mustangu, zbog njega imam sve to što imam u gepeku i dalje. Idemo na most, da malo veću brzinu postignemo, ako je ikako moguće. I da vidimo da li štitnici rade svoj posao i kolika je razlika. Razlika je ogromna. Ajmo ovako. Vidi ovo. Bez rukavice. Nemojte ovo da radite. Ali hoću da osjetim gdje udara vetar i da li udara. Kad bih morao, mogao bih sad ovako da vozim od kuće do posla. Znači nemam rukavicu na ruci, osjećam jedva malo po gornjem delu šake da prolazi vazduh, da struji i palac koji je ovdje ispod, po njemu osjećam dosta. Ali dobro. To je opet jako velika pozitivna razlika. Možda kada bih malo na dole rotirao ovaj nosač, možda bi se i palac zaštitio, ali bi onda možda gore ovaj gornji deo i ova 4 prsta bila na većem udaru, tako da mislim da neću ništa da menjam, ostavit ću ovako. Rukavica i dalje tu, to je dobro. Sad se nadam da će da me uhvati crveno na semaforu da mogu da je namestim. Ne mogu ovako da je nosim, nervira me. Sad ću da stanem na benzinsku pumpu pa ću da se tu namontiram. Ne mogu ovako da je držim dok vozim. Tako. Ok, trenutno mi najveći problem pravi ovaj nosač telefona koji je na mestu na kome ja nisam navikao da bude. I povremeno ga zakačim rukom kada, mislim ono nije šta da, nema šta ja da dižem ruku odavde, ali kad recimo hoću da otvorim i da zatvorim vizir, malo mi smeta i kačim rukom u njega. To ću morati da sredim. Sve drugo deluje ok. Samo kažem, u narednih par dana ću povremeno malo dotezati ove zavrtnje i šrafove. Čisto da budem siguran da će sve ostati na svom mestu dugoročno. To je to, ljudi, završavamo vožnju, završavamo ovaj verovatno previše dugačak snimak, ali šta da radim, hteo sam sve da snimim pa da vidite kako izgleda kada to radi neko ko nema mnogo iskustva i kada to radi prvi put. Pa da znate i vi, ako ikada budete radili tako neke stvari, sad je malo manevrisanje teže ovdje. Ako nekad budete takve stvari radili, da znate šta vas čeka i kupite dodatne delove jer ih Kinezi ne obezbeđuju. To je to, vidimo se, čujemo se, ćao.